Prioritet Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima u narednom periodu su projekti u oblasti zdravstva, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić posle sastanka sa predstavnicima ove kancelarije. U Pirotu je u toku prva faza rekonstrukcije zgrade bolnice, a sledi izrada neophodne dokumentacije za narednu fazu ovog projekta. I mi ćemo u ovom budžetu odvojiti negde oko 20 miliona dinara i sprovesti dvogodišnju javnu nabavku. Procena je da nam je potrebno oko 50 miliona dinara za projektnu dokumentaciju za bolnicu, to je veliki novac, ali pokušat ćemo da ga obezbedimo na dve godine. Kancelarija odlaže realizaciju projekata u oblasti obrazovanja, rečeno je na sastanku, kaže Vasić. U ovoj oblasti spremni su projekti za rekonstrukciju zgrade gimnazije i uređenja dvorišta i izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost. Dokumentacija je spremna i za nastavak rekonstrukcije kanala Rogoz. To je dosta skup projekat zbog toga što treba izmeštati neke mostove, pre svega most kod Automoto Saveza i rešavati uliv reke Bistrice u Nišovu. Kroz ovu saradnju ili u saradnji sa privatnim partnerom, Pirotska toplana bi mogla da počne i sa korišćenjem trećeg energenta, biomase. Taj projekat mogao bi da se realizuje već u naredne dve grejne sezone, kaže Vasić. Ono što je kod nas problem jeste stvaranja prostornih uslova za realizaciju tog projekta. Gde smo sada smestili toplanu je prilično skučeno za razvoj nekih novih projekta, pa ćemo videti da li možemo da širimo taj deo ili da to možda realizujemo u nekom drugom prostoru. Kancelarija podržava i projekte uređenja vodovodnog sistema. Naš projekat će možda biti da rekonstruišemo glavni cevovod između izvorišta Krupac i crpne stanice Berilovac. To je negde 8 km, za to će nam biti potrebno oko 1.600.000 €. I o tom projektu ćemo razgovarati sa kancelarijom. Ako bi to mogli da realizujemo preko njih, bila bi velika stvar. Do sada su u Pirotu, kroz saradnju lokalne samouprave i ove kancelarije, realizovani projekti vredni oko 660 miliona dinara.